Malo je poznato da i sasvim mala deca mogu imati svoje traume. Vaša nervoza, nesigurnost, vika, način kažnjavanja mogu takođe ostaviti posledice na dete. Kako da mu pomognete da prevaziđe svoje strahove? Danas razgovaram sa Biljanom Ćulafrić, psihoterapeutom. Dobar dan i dobrodošla u naš infodan. Molim te, ajmo za početak da razjasnimo šta je u stvari trauma i nekako ljudi ne razlikuju sa strahom. Ajde napravimo paralelu tu, u stvari razliku. Paralela između traume i stresa je što je stres neka neprijatna situacija koja se svako od nas ima nekakav stres. I deca i odrasli, recimo, očekujete da ćete ići kući, ali dobijete još 2 sata nekakvog posla. I naravno da je to stres za vas jer morate posle da organizujete šta ćete sa decom, kako ćete svoje obaveze druge da organizujete. Ali vi već imate nekakve prirodne mehanizme. Psiha je već opskrbljena tim mehanizmima i može da izađe na kraj sa tim. Možemo da kažemo da je stres kao jedna mala rana na psihi i to je jedna rana sa kojom psiha lako može da izađe na kraj. Kada je u pitanju trauma, to je nešto što se desilo iznenada. Niste očekivali, bilo je snažno, munjevito, niste mogli da obradite. I zbog toga vi ne samo da imate psihološku ranu, ako kažemo ovako da je psiha posečena, vi imate i bakterije. A šta su bakterije u toj traumi? Vaše loše mišljenje o vama samima, koje može da izgleda ovako. Ja ne mogu sa tim da se nosim, na primjer. Zatim, trebalo je da znam, jel, ako je bila saobraćajna nesreća u pitanju. Trajno uverenje ja sam loša. Onda, telesne senzacije koje ostaju zarobljene u vreme kad se trauma desila. I takođe, snažna emocija straha, ovo što ste rekli na početku, razlika između trauma i straha. Tako da, zaista je trauma mnogo povezana sa strahom i sa teškim emocijama kao što su tuga, očaj, šok, iznenađenost. Dakle, to što bi trebalo naša psiha da obradi, mi ne možemo da obradimo. Interesantno je da je Peter Levine, imate knjigu Buđenje tigra, na jako lep način objašnjava, kaže da životinje mnogo lakše prevazilaze traumu. Recimo, veverica, ona u šumi kada sretne medu, ona će se napraviti da je mrtva, obamrće, njeno telo će da bude obamrto, kada meda ode, ona će se rastresti malo i nastaviti dalje i nema nikakve traume u smislu da to ostavlja dugoročne nekakve posledice na njenu psihu. Mi ljudi smo se izvukli životinskog sveta, ali mnoge mehanizme smo zaboravili. Tako da naš, da kažem, taj stari mozak dobro pamti da smo u momentu saobraćajne nesreće bili šokirani, iznenađeni, da nam je telo bilo zaleđeno, da smo pomislili mi smo nemoćni, pa još ako nije bilo nikoga da nam pomogne, mi smo bespomoćni, ali ne možemo lako da se toga otresemo kao životinje, pa onda neko, zbog toga dolaze na psihoterapiju, recimo kod mene, neće više nikada da sedne u auto, boji se da vozi, boji se ophrvanje osjećajem krivice, mada je bio pažljiv vozač i uopšte možda nije nešto izazvao, ali pošto postoji to negativno mišljenje, trebalo je da znam. Ja sad već malo pričam o tome, o vrstama trauma. Dakle, postoje te šok traume, ili mi to zovemo stručnici traume sa velikim T, poput silovanja, poput požara, poput zemljotresa, poput ratnih trauma, poput nasilja, kada vi prosto... Hajmo od tih dečijih trauma, tih prvih, čega roditelji zaista nisu svesni. E ovako, za razliku od trauma sa velikim T, šok trauma, koje takođe mogu biti u detinjstvu, jer malo dete isto sa 2-3 godine može da doživi saobraćajnu nesreću pa da ima traumu sa velikim T, ja se bavim i ljudi se danas bave i razlikuju relacione traume. Kakve veze sa stresom one imaju? Relacione traume, sama reč, relacione su odnosne. To su traume nastale u odnosu. Odnos roditelj-dete ili odnos između braća i sestara ili odnos, Boga mi, između deteta i učiteljice i nastavnika. Dakle, to je u tom vremenu kad ste se vi razvijali i bili ste dodatno ranjivi zbog toga što ste tako mladi, doživite nekakvu traumu, pa ću malo da to objasnim. Postoje još druge dve vrste relacionih odnosnih trauma, odnos
odnosno to su traume u dugotrajnim vezama. Ako ste dugotrajno u toksičnoj vezi gde se loše osjećate, gde ste vi loše tretirani ili vi tretirate drugoga pa se svađate, pa je to jako konfliktna, to takođe ostavlja svoje posledice i to isto zovemo relacionom partnerskom traumom i postoje relacione traume na poslu. Recimo, kada trpite mobbing dugo na poslu ili što se kaže bossing, kada vam šef naređuje, a može i kolega da vrši nekakav mobbing nad vama time što ne radi svoj posao ili vas preopterećuje sa svojim stvarima ili imate previše obaveza. Da se vratimo na ove traume iz detinjstva, zapravo tu je reč o tome da roditelji negde na svakodnevnom nivou nisu ispunjavali detetove potrebe. Ja bih sad ispričala nešto o tim potrebama, jer traume nastaju usled toga što te potrebe ostaju uskraćene. Nisu ispunjene. Da, nisu ispunjene. To obično nisu traume s velikim T, mada imam u nekim slučajima gde neko svakodnevno trpe u batine, na primjer. To su traume kap po kap. Svaki dan neki stres. Svaki dan vas roditelj kritikuje, ne ide ti baš škola, glupci. Ali to ostavlja neki trag za kasnije ili dete može da prevazi? Kako da ne? Kako da ne ostavlja trag? Posebno te relacione traume ostavljaju trag, ali naravno da mi možemo prevazići i što pre tretman počne, mi možemo da prevaziđemo. Obično kad me pozovu pa kažu, jao, tema je trauma, pa onda ljudi kažu nije baš vesela tema, ja kažem, ne, to je tema puna nade, zato što je naš mozak veoma neuroplastičan i mi zaista možemo da prevaziđemo traume. Naravno da ne postoji ćiribu ćiriba, jer ako godinama vi, recimo, ste razvili šemu negativizma usled toga što vam je bilo mnogo teško u vašoj porodici, i to je vašoj porodici porekla, su i roditelji gledali negativno, naravno da će vam trebati puno da skinjete te crne naočare, da poverujete da postoje dobri ljudi, ali je moguće prevazići to, naravno, uz stručnjake koji su edukovani za rad sa traumom. Danas je trauma postala jako popularna tema i, nažalost, prati je stigma traumu da ste vi defektni ako ste doživjeli neku traumu, ako ste doživjeli silovanje, ako ste doživjeli to da vas je roditelj svakodnevno tukao, ako ste na poslu doživljavali neke užasne stvari pa ste trpili viku i dreku, a možda ste morali da trpite da biste primili platu. Ljudi se strašno stide da pričaju o tome. Da, upravo sam to htjela da te pitam, koliko su ljudi spremni danas da se otvore? Ljudi su, kada dođu na psihoterapiju, zavisi kakva je trauma u pitanju. Ja sam doživljavala da što se tiče seksualnih trauma, konkretno, da mi se nekada po pola godine ljudi ne otvore i ne ispričaju. Zato što svi mi, kada se dešava trauma, malo regresiramo i tu smo kao dete. Ja volim da koristim ove igračke, kao ovaj zbunjeni, ranjeni, da kažem, zeka. Mi pomislimo, a šta zeka misli i šta dete misli, misli da je ono krivo za ono što mu se desilo. Zato žrtve seksualnog nasilja vrlo često misle da su oni na neki način, da li garderobom, ponašanjem, pa zašto sam uopšte izašla u to društvo pa mi se to desilo. Mi onda postajemo kao deca i mislimo da smo mi nešto krivi. Pa čak i ljudi koji znaju da radim sa seksualnim traumama i da radim sa traumama, ne ispričaju to odmah. A nekada psiha nas toliko čuva da nećemo da priznamo da smo bili silovani. Recimo, kod nekih žena sam imala to da nisu htjeli uopšte da priznaju. Tek kad su mi opisali, se kažem, ali to je silovanje. A onda one kažu, ali ja nisam rekla ne. I kažem, da, zato što si se zaledila, kao što se veverica zaledi usled toga što je napada nekakav medved. Ja sam htjela da se vratim na ovo, pošto danas je jako, roditelji su puni krivice i stalno se plaše da će oni istraumirati decu. Ja bih ispričala jedan vic sad, ovako. Kaže, jedan čovek priča svom prijatelju, znaš, ja sam, moj otec je bio mnogo strog prema meni, kritikovao me, nikada me nije podržavao, ja ću... I on to tako priča i kaže, ja sam išao dugo godine na psihoterapiju da prevaziđem to i ja sam osvestio kod sebe da ja treba da budem nežan i pažljiv otac. I sad njegov sin, prema kome on bio nežan i pažljiv, ali očigledno i prezaštićujuć, jednog dana opet završi na psihoterapiji sa pričom,
Mene je otac davio ljubavlju, nije me pustio da dišem, nije me pustio da imam svoje slobodno vreme. E, to se upravo, taj vic, to ono što se nama sada dešava, je da je ranije vaspitanje, prethodne generacije su imali to autoritativno vaspitanje, gde je deci falio taj emotivni kontakt s roditeljima, a danas imam popustljivo vaspitanje gde roditelji stalno se plaše da će nešto loše... Prezaštićeno ili kako? Prezaštićeno, rade stvari umesto dece, deca ne razvijaju svoju autonomiju, ne razvijaju motoriku, ne rade ništa, od obaveza imaju samo da rade, da urade domaći, pa i to baš ne urade kako treba, roditelji umesto njih to rade i onda mi pravimo nesposobnu i zavisnu decu. A zbog čega je to tako? Tako da i to može biti... Pa znate kako, kažem vam, svako vreme ima neke svoje tendencije. Danas je taj, ja bih to nazvala, pedocentrizam. Danas je, kao što je nekada bio patrijarhalni sistem, pa je sve bio onako, sav naglasak na ovaj... U stvari, prvo bio matrijarhat, pa naglasak na ženskoj jačini, pa patrijarhat, barem smo tako učili u istoriji, jel? Pa patrijarhat, pa naglasak na snazi muškaraca, a sad su u fokus došla deca, kao mali prinčevi i princeze koji su samim sebi privilegovani. Oni su nešto posebno već time što su deca. A mi zaboravljamo, Katarina, vi ste pedagog kao i ja, da su zapravo svi važni u porodici. Potrebe svih su važne. Ne može samo potrebe dece da budu na prvom mestu. Ali ja bih da podsjetim sad, koje su to potrebe i dece i nas samih i kao neku prevenciju da ne dođe do tih relacionih trauma u svakodnevnom funkcionisanju sa decom. Dakle, deca imaju potrebu da im kažemo šta je dobro, šta je loše. Imaju potrebu za vođstvom i usmeravanjem. Pa i mi kao odrasli imamo potrebu da nas neko nekad uputi i da nam kaže, pa recimo, koji kurs dalje da završimo, pa da li da promenimo posao ili ne. Dakle, imamo i dalje tu potrebu. Zatim, onda imamo potrebu da slobodno možemo ispoljiti naša osećanja, naše misli i naše potrebe. Recimo, u starijem, da kažem, vaspitanju iz prethodnog doba, ono je, da kažem, 80. Deca nisu smela toliko da iskažu svoje osjećanje. Pa ako dete plače, kaže se, ružna si kad plačeš. Samo ti plači, manje ćeš da piškiš i slično. I onda smo imali ljude koji su zapravo kao traumu imali emotivnu inhibiciju, ne mogu da pokažu osjećanja. Ja i sad imam klijente koji kaže, ja ne znam da meni niko nikad nije podržao da plačem. Ja nisam smela biti ljuta kod kuće, jer mama i tato su bili ljuti. Ja nisam smela da kažem svoje mišljenje. Dakle, moramo dozvoliti deci da kažu svoje mišljenje, ali isto tako da znamo da mi imamo mnogo veće iskustvo od njih i da ipak se zna ko je autoritet kod kuće i ko negde je najzreliji. Mi moramo da prihvatimo tu odgovornost. Naša potreba, dakle, je i sad i kao odraslih ljudi je da možemo da u bliskim odnosima iskažemo naše mišljenje i naše emocije i naše potrebe. Tamo gde to ne možemo, ovo je jako važna potreba, mi onda nismo u dobrim vezama i dobrim odnosima. Onda te odnose ne možemo nazvati ni prijateljskim, ni partnerskim. Naša sledeća potreba je potreba za prihvatanjem i za pohvalom. Evo, ovaj tata hvali ovog dečaka, prihvata kad dete je malo bucmasti, ali mu kaže ti divno, sine, sviraš. Nažalost, u nekoj prošlosti kod nas je mnogo, a i danas je to tako, su mnogo hvaljena postignuća. Nije se pohvaljivao, pa ti si baš lep dečak ili lepa devojčica, pa da deca budu i svesna svog izgleda. I bio je ono, ko se hvali, taj se kvari. A danas imamo nekakvo pohvaljivanje, ti si poseban, niko nije kao ti, ali nekako bez nekakve utemeljenosti. Pravimo od dece da su privilegovani samim tim što su deca, što nije dobro, to nije dobro za decu. Zatim mi svi imamo potrebu za stabilnošću i za predvidivošću. Ovde vidimo jednog dečaka koji isto vreme ide u školu, zna se ko dolazi pod njega iz škole, jel, ako nije bezbedno sam da se vraća, kad se ruča, kad se spava. Mi svi imamo i dalje tu potrebu. I ovo je jako važno i zaboravlja se, pošto sam ja i partnerski terapeut, u partnerstvu se zaboravlja da ljudi imaju potrebu da zajedno popiju kafu. Meni dolaze parovi koji mi kažu, mi imamo problem u komunikaciji, kažem, kad vi razgovarate, jel imate neki ritual?
Pa nemamo. Pa šta vi radite? Pa gledamo filmove, pa komentarišete da gledate filmove. A ko ti se najviše javlja? To me interesuje. Za koje traume? Za koje traume? Pa znate šta, s obzirom da ja ovako i u javnosti i znam se da radim sa različitim traumama... To me najviše partnerske traume. Javljaju se, što se tiče partnerskih trauma, tu je najčešće ili je u pitanju paralelna veza, kao trauma sa velikim T, to je šok trauma kada odjednom neko otkrije. I recimo, potrebno je čak oko godinu dana, pa nekad i dve godine da se prevaziđe, ako je to bila jedna veza iz koje je, da li muškarac ili žena, prevario, da se ponovo uspostavi nekakav normalan ritam funkcionisanja. Ali koliko su spremni da zaista ćute o tim traumama? Da bi se javili na terapiju? Koliko znaju da trpe? E sad ću vam reći to ono pitanje veliko zašto su neke glumice ćutale po 10 godina, po 20 godina. Ćutale su zbog toga što su se stidele toga, mada one to ni na koji način nisu izazvale. Ja ovde koristim i ove moje karte za traumu i stres. Nekako osoba često kad se desi nešto loše, recimo kad dete bude žrtva pedofila, onda dete vrlo često ume ovako da razmišlja. Meni se desilo nešto strašno i ja sam nekako izašao na kraj s tim i prevazišao sam to. Ako kažem to mami i tati, njima će to biti prestrašno. Možda će oni čak i ubiti tog nekog, pa ja neću imati roditelje. Raspašće mi se porodica. Ja sam pregurao, ja mogu to nekako da preguram dalje. Ili pokušaju da kažu, na primjer, sestri ili bratu, deda me je silovao ili tako, i onda sestra ili neko kaže, ma to nije istina. I deca zaćute. A zbog osjećaja stida, vidimo ovog zeku, koji kao u blatu je nekom, osjeća se kao da je u živom blatu, a okolo je mnoštvo očiju. Vrlo često žrtve koje su doživale teške traume pomisle, ako ja ispričam, sve oči će biti uprte u mene i osuđivaće me. Što smo mi kod ovih glumica koje su bile onog reditelja prijavili, koji ih je zlostavljao, znate, mnogi su bili na njegovoj strani... Mislite na slučaj Mike Aleksića, ili? Da, slučaj jeste. Sa Aleksićem, a znate zašto su mnogi bili na njegovoj strani? Jer im je sama pomisao da je taj čovjek tako nešto monstruozno radio, strašno. I onda je mnogo lakše javnosti da osudi žrtvu nego da kaže da, ovakve strašne stvari se dešavaju. Ja moram da pomenem Michael Jackson, ja ću opet izazvati buru, jer sam pisala o tome. Ali on je zlostavljao tamo, on je zlostavljao te dečake. To je nepobitno kasnije dokazano kroz dokumentarne filmove i ispovesti. Ali znaš šta mene interesuje, sad kad spominjemo sve te slučajeve? Sve te žrtve ćutale su godinama. Posle određenih, znači 10, 15, 20 godina, izlaze. Da li je to pred javnost? Neko nije javna ličnost i kreću na terapiju. Ono što mene interesuje, da li zaista posle toga one mogu da nastave apsolutno život potpuno slobodno, bez te traume? Ovako, mi nikada ne možemo kroz psihoterapiju trauma da izbrišemo tužan događaj i strašan događaj. On će uvek ostati tu, ali način na koji ga doživljavamo možemo da izmenimo. Dakle, naš odnos prema tome možemo i mi možemo šta više, šta ljudi mogu dalje. Čak da porastu zbog toga što im se desilo. Znači, mi ne možemo da je prevaziđemo, mi možemo da zaključamo u jednu fioku, na primjer. Mi možemo to da obradimo, da ispustimo te loše emocije, da ih obradimo na neki način, da pravimo novo značenje, da dođemo do toga. Mogu s tim da se nosim? Da, desilo mi se, ali ja mogu s tim da se nosim. Dođem do pozitivnih kognicija. Ja sam jaka ili ja sam jak. Ja nisam više ono malo bespomoćno dete, ja sam se izborio sa tim. Ja sam u redu, takva kakva sam. To je ono što mi možemo da uradimo i onda možemo čak i jači da budemo nakon toga što nam se desilo. Mnogo se priča o oštećenjima, o traume. Malo se priča o žilavosti koju mi dobijemo kroz traumu. Znate, moja dobra prijateljica, Radica Jovanović, ona je izgubila ćerku, nažalost, na pešačkom prelazu, jedan mladić joj je odneo život. Ona je svoj smisao našla u humanitarnom radu. I ona je meni rekla, Biljana, ali ja da ne radim, da se ne bavim tim humanitarnom, moj život ne bi imao smisla. Ja hoću
da ovaj svet učini boljim mestom. Ja neću da sve vreme provedem u ogorčenosti. Hoću nešto dobro da učinim. I vrlo često ljudi koji su nešto doživjeli i te velike traume, traume gubitka, ja uvek spomenem moj primer. Meni je brat poginuo pre 4 godine. Ja s jedne strane, da, to je bila teška trauma, s druge strane dobila sam veliku hrabrost. Mnogo više izlazim u javnost i pričam o traumama. Mnogo više sam spremna da podelim, mnogo hrabrije nego ranije donosim odluke iz mog života, o mom životu. A znate zašto? Zato što sam shvatila da je život jedan i ne znamo koliko ćemo živeti. Dakle, i što se tiče relacionih trauma, i što se tiče, mnogi ljudi su došli, recimo ja držim taj kurs sa ljubavlju na ti, nebitno sad, ali kažu, bila sam u lošoj vezi, ili moma kaže, bila, ali neću više. Shvatio sam, iz toga sam nešto naučio. Neću više da me neko kinji. Neću više da me neko kinji. Ali veći broj onih koji to ne shvate i koji se vraćaju, možda i ulaze u neke nove veze upravo sa tim problemima od pre i primete da je ta osoba upravo nosi neke osobine koje je pređašnja nosila, ali ulaze u to. Ulaze u to zato što mi biramo, to nije zona komfora, to je zona poznatog. Mi biramo po poznatom. I onda vrlo često ljudi kažu, takva mi je sudbina, nemam ja sreće u ljubavi, to ne vredi ništa, džaba ste krečili. I onda ili dalje ulaze i nadajući se da će nešto da isprave, ili odustanu od sebe na neki način i kažu, ne, ja sam sad sa 40 završila, moj ljubavni život, ja više nikada nikome neću dati poverenje, što je pogubno opet za osobu. To je sasvim odustajanje od sebe. To je odustajanje od sebe. Ja sam još htjela da naglasim koje su naše potrebe, potrebe sa sigurnošću i zaštitom. Ovo je jako važno i u partnerstvu, da osjećamo da neko staje iza nas. I ako dajemo otkaz, da nas neko podrži. Da, to je inače potreba koja je negdje prožeta kroz sve. I kroz porodicu, i kroz posao, i kroz partnerstvo. Prosto je jedno najbitnije potreba. Svi volimo da dođemo u sigurnu sredinu na poslu. Ja se ovde kod vas na Informeru jako lepo osjećam. I ta toplina i sigurnost i kolegijalnost i te kako se ovde osjećaju. Znate, odlazim ja i dalje na druge televizije. Energiju ja jako dobro osjećam. I to naravno mnogo znači i nama gostima, ali pre svega vama koji ovde radite. I ljubav, nega i pažnja, isto naša potreba za ceo život. Tu se kao ljudi jako razlikujemo. Recimo, tu mi isto se razlikuju klijenti. Neko voli bliskost i zagrljaj, neko to ne voli jer nije naučio. I onda stvarno moramo da nađemo nekakav kompromis između dvoje ljudi koji na različit način pokazuju ljubav, negu, pažnju. Jako je važno ovo što se zapostavlja da se kod deteta razvija samostalnost i kompetentnost, da ne bismo imali zavisnost kao odgovor na to što ne razvijemo. Koliko ta samostalnost može isto da oteža sutra situaciju? Pa znate kako, sad ću vam reći. Prevelika samostalnost je obično isto trauma, zato što je neko bio nevidljiv u porodici, zanemaran, pa je mnogo se oslanjao na sebe. To su ljudi koji ne znaju da prime kompliment, koji ne znaju da prime pomoć. To ja vidim kad klijentici dajem kaput, ne, ja ću sama, pa mi čak neko mi uzme pa mi posprema tamo u kancelariji, raširila sam maramice. Dakle, to su ljudi koji ne znaju da prime pomoć. Ta prevelika samostalnost nas nekad čini da se osjećamo usamljeno i da niko neće da se tu nama nađe. Jer roditelji možda su previše radili ili je bilo mnogo dece ili prosto nisu imali kapacitet za dete. Tako da i to je, i ono što nismo dobili na neki način je trauma. Znate, ja opet svoj primer. Ja sam bila prilično nevidljivo dete. Moj brat je bio ekstrovertan, vrlo inteligentan, vrlo ljubopitiv. A ja sam bila tako tiha, mirna i nisam se nekako videla, nisu imali visoko očekivanje mama i tata od mene. I evo mene sad na TV-u. Ništa nije slučajno. Ja izgleda da imam ipak potrebu da budem vidljiva i da pričam o traumama i da pričam o tome kako vaspitanje je uslovno rečeno ispravno. Nema jednog ispravnog vaspitanja. Ali ljudi su neretko spremni da dožive i traumu iako su napred svesni da to neće biti nešto u čemu će oni uživati sve zarad toga da zadovolje apsolutno tuđe stavove. E, to se zove podređivanje. To je šema podređivanja, to imaju ljudi koji se plaše da će da ih neko ostavi ako imaju svoj stav,
plaše se besa i imaju podsvest i ideju da će taj neko da reaguje možda naprasno kao njihov roditelj, a možda uopšte neće. I onda isto tako kad kao partneri dođu, recimo devojka kaže, on je divan dečko, ali uopšte ne znam šta on voli. Kad ga pitam koje filmove voliš, on me pita koje voliš ti, pa ja volim komedije, pa volim i ja. I kaže, on je stvarno divan i sve to, ali on je bezličan. Jer mi ako se stalno podređujemo, a vidite, to je normalna strategija, ako su roditelji bili previše dominantni, ljuti, besni, dominantni, šta drugo dete da uradi nego da razvije šemu podređivanja? Apsolutno, da. A problem je kad porastemo i zadržimo i dalje tu šemu u odnosima gde smo mi odrasli. E, a šta ćemo sa onom drugom krajnosti, onom koji sasvim jasno znaju šta hoće i prosto... Aha, to su ljudi sa šemom privilegovanosti i to su ta deca u porastu danas. To nisu ta prezaštićena deca ili kako? To jesu često i prezaštićena deca ili su to deca od kojih se previše nešto očekivalo da uspeju. Vrlo često su uspešni i stvarno su nekim menadžerskim mestima, vrlo često znaju da onako gazi po drugima da bi nešto uspeli. I sad kako izgleda ta trauma, zašto se kaže, zašto je problematično ono narcisi nalaze empate? Ja bih to sad na jednom primeru našla, pošto... S jedne strane narcizma, s jedne strane je narcizam. Narcizam je, ja sam bolji od drugih, moje potrebe, ovih 10 što ste navali, sve su to moje potrebe, ja sam tu na prvom mjestu, ja ću da gazim preko drugih i ja sam tu da pružim ruku da mi daš nešto, ja neću ništa da dam, ali ti meni daj. A s druge strane su ljudi koji su samožrtvujući, to se ne zove poremećaj, mada to nije uopšte zdravo, to su ljudi koji kažu ne, ja vredim isto kao i drugi. Ali moje potrebe nisu na prvom mestu. Potrebe drugih su ispred mene. Ja ću da ispunim potrebe drugih, pa ću ja doći na red, ja mogu više. To su ti samostalni, ja mogu više. I onda ja ću da dajem. Smisao mog postojanja je da dajem. I pošto ovaj daje, a ovaj uzima, oni dobro idu zajedno. Dobro. To su najčešće te toksične veze gde je ovaj našao nekoga čije će hirove ispunjavati, i ovaj je našao nekog od koga će uzimati i ja bih rekla da nije zdravo ni biti previše samo žrtvujuć, jer onda ćete oboleti od depresije, od anksioznosti, od mnogobrojnih autoimunih bolesti, ali moram nešto reći, ovi narcisi koji stavljaju sebe ispred drugih, žive 100 godina ko meduze. Znate, s jedne strane je zdravo staviti svoje potrebe onako ispred i izboriti se za sebe. Gde je sredina? Pa i sredina bi neko zdravlje bilo nešto ipak između. Biljana, hvala ti za ovo gostovanje. Poštovani gledalaci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Naša Lidija vas očekuje sa najnovijim vestima. Ostanite uz televiziju Informer. Vidimo se sutra u 8:30. Prijatno.